откривен победник елитете. Дисквалификовани учесник објавио тајне информације, директно се обратио продукцији. Развезао језик након напуштања имања у Шимановцима. Данијел Дујковић Мунјес недавно је дисквалификован из реалити програма Елита и сада је одлучио да се огласи на друштвеним мрежама како би поделио своје коментаре о дешавањима у Белој кући. На Instagram сторију открио је да му је жао што је осудио Анђела Ранковића и Аниту Станојловић због Јоване Томић Матори, која га је разочарала. Međutim, kako je istakao u jednom delu svog obraćanja, Munjes smatra da bi upravo Stanojlovićeva trebalo da odnese pobedu ove sezoni. Prvo, Đedović je doktor, kogod kaže da nije laži. Drugo, Matora posle 7 godina realitija je ozbiljan pušač kurca Kačavende, zbog čega sam u šoku. Treće, jako sam veliku grešku napravio što sam osudio Anđela i Anitu na nagovor Matore, što znači da sam glup kao kurac i naivan. Anita do pobede napisao je Dujković, koji se zatim obratio i članovima produkcije, voditeljima Milanu Miloševiću i Darku Tanasijeviću i saopštio im da ih voli.